Pa Negaru, sećam se onih prvih dana kada smo počeli da govorimo o tome da će biti izgrađena hala. Prošlo je mnogo vremena, o istoriji nećemo, ali hoću da čujem vaše raspoloženje. Znam da ste uzbuđeni, ovo je vaša prvo lična velika pobjeda Dimitrovgradskog sporta, ja bih rekao velika pobjeda sveukupno srpskog sporta, da ovde na granici imamo ovako predivan objekat koji će biti u pravom smislu ne samo hram košarke, već hram svih onih događaja koji budu interesantni. Dakle, vaše osjećanje i raspoloženje u ovom trenutku da gledamo prepunu halu. Ja sam danas na samom otvaranju rekao, nerealno je meriti veličinu osjećanja, ali sam sigurno među onima koji su najsrećniji. Uz sve poteškoće, rekli ste sami, nije bitna istorija, dočekali smo taj dan. Dobili smo prelep objekat i danas sam citirao dva velika čoveka koji su učestvovali u realizaciji ili bili moralna podrška. Pokojni profesor Ranko Radović, koji je projektovao halu, rekao je da je to hram sporta i kulture. Pokazalo se da je stvarno hram. A vaš sugrađanin, a moj prijatelj Pešić je rekao da je to najlepši objekat te veličine na Balkanu. Ja nisam puno takvih hala prošao, ali njemu verujem jer je on prošao i sigurno jeste takav objekat. Ako opet potvrdimo da je to objekat ne samo sportski, nego i kulturni, pruža odlične uslove za komercijalno-turističke manifestacije, mislim da možemo da budemo mi ponosni, Pirotski okrug i celo okruženje, na kraju krajeva sve neverne tome koje su ili deklarativno osporavali taj projekat ili u nekim momentima pokušavali da to ukoče, mislim da su danas gubitnici, a pred nama je vreme da pokažemo da smo mi i pored završetka bili u pravu da takav objekat treba svakoj sredini koja misli o mladoj generaciji, koja misli o svom sportu, koja misli o svojoj sredini. Upravo tako, evo gledam gore, na tribinama ima mnogo mladog sveta. Ovo što je izgrađeno je u stvari ulaganje u budućnost i pravi način zaštite kada su u pitanju porodice. Pa bez toga mi možemo samo da pričamo, decu dođite, ali ako ih uvodimo u nefunkcionalne sale, neklimatizovane, bez nekvalitetnih stručnjaka koji bi radili sa njima, znači ono je sve deklarativno. Mi imamo i do sada smo imali dobre trenere, imali smo sasvim pristojne ostale uslove, sem prostornih, i sada smo sve to zaokružili. Kada kažem mi, ne mislim samo na košarku, mislim na sve sportove i iskreno se nadam da će se mnogi demografski elementi popraviti, da imamo i više dece, da umeđu vremenu radimo i na razvijanje drugih sportova u rukometu ili još nečemu gde smo i nekad imali tradiciju. Neke se srećem i ja želim da u svim događajima, bit će ih različitih, hala bude ovako puna i hala bude mesto gde će ne samo Dimitrovgrađanima, već svima nama biti lepo kada dođemo ovdje. Pa vama će iz medija iz Pirota biti malo teže jer vam je bilo lakše da nas pratite dok igramo u hali Kej, ali neka to bude vaš mali problem jer mislim da je i vaše zadovoljstvo da imamo jedan ovakav novi prostor. Neka je to problem, važno je da smo halu dobili. Slažem se sa vama. Neka se srećem. Hvala još jednom.